Poštovani gledalci, ovo je emisija Biseri, ja sam Vanja Bulić. Imam jednu interesantnu sliku. Na njoj se nalazi 1, 2, 3, 4, 5, 6 muškaraca. Jedan je živ, ostali su mrtvi. Ovo je 9. mart 1991. godine. Jovan Otašić je moj drug, dakle on jedini živ na ovoj slici. Sve su njegovi drugari, tu su i dva komandanta Srpske garde nekadašnje, koji su poginuli pod sumnjivim okolnostima. Tu je Knele, dečko koji je bio u jednom trenutku, za njih su uzdisale sve devojčice u Beogradu, ubijen u hotelu Hajat i tako dalje i tako dalje. Jovan Otašević je inače magister ekonomije, jedan od najmlađih upravnika jedne od podružnica, kako se to zove, Beobanke, ali život ga je odveo na drugu stranu. Jovan Otašević, moj drugi. Jovo, izvoli. Kako si mi prvi? A kako ovako, izvinjam se, kad gledaš sliku, prijatelji, drugovi, svi ste da krenuli s nekim... Pa teško ti je, znaš. Krenuli sa nekim entuzijazmom, svi... Pa krenuli smo, vidiš koliko smo tu srećeni, nasmejani, a završili na grobljima i onda sa svakim u njih ode i deo tvoje duše. I sad i kad ideš, što kaže, po grobljima u Beogradu rasuti... Pa ideš, tako. Ovo je spomenik, koliko znamo, ispod spomenika... Da, Knez Mihajlova, da. Izvoli. Jovane, ti si odrastao u kom kraju? Odrastao sam na Voždovcu. To je kraj sa uskim ulicama, sa klupicama ispred kuća gde su majke do kasno noć sedele, sa dunjama na voždovačkim šifonjerima, gde se verovalo u prirodne zakone, gde je glavni ideolog bio Pop Brana, koji nas je učio da je smrt samo stepenica više, da čovjek živi onoliko koliko živi priča o njemu. Aha, koliko ste mu verovali? Molim? Koliko ste mu verovali? Pa verovali smo mu mnogo, znaš. Oni vaspitavali, naša cijela događanja se dešava ispred te crkve. U Porti? Pa drugo, Milutin Šoškić kada je došao u naš kraj, doselio se tamo, on je isto doneo i svoje pećke patrijaršije još jaču veru nego što smo imali tamo. I čitava ta generacija odrastala na nekoj priči da obećanje mora da se ispuni. Kad si pomenuo Milutina Šoškića, on je 37-godišnji sa 4 godine, 43 porodice su od 1941. do 1943. godine bili u Pećku Patrijaršiji, gde su ih čuvali italijanske vojnici od balista. Tako je, i on je bio u Pećku Patrijaršiji i kada su došli balisti da ih ubijaju, njega su sakrali iz oltara. I brat mu je umirao na rukama mlađi, on mu je čak rukom zatvorio usta da ne bi slučajno se odao. Pop nije hteo da kaže gde su i tu su popu osjekle glavu pred njima. I onda je on živeo večito sa tom slikom, znaš. Jer ja mislim, znaš, moj neki stav je da čovek određuje to detinstvo, ceo život, znaš. A koliko je tebi detinstvo odredilo život? Mnogo. Ti si rođen u? Rođen tu na Voždovcu, a drugo, kad odrastaš s takvim ljudima, oni ti prenose neke vrednosti koje imaju. Čekaj, ovo su tvoje najbliže komšije. Ovo je Đorđe Božović iz Giška. Da, svi smo odrasli u kraju. Ovo je Vanislav Beli. Beli, koji sam išao u školu, bio par u klupi. Ali ima nešto strašno što je doživjela tvoja porodica, ti nisi bio tu. Dakle, kada je ubijen Beli, koji je bio tada komandant Srpske garde, oni su bili ispred kuće. Gledaj, Vanja, 9. mart, oni su nas optužili, smo mi organizatori toga, a organizovali smo koliko si ti organizovao. Međutim, nikad nam to nisu oprostili. Oni se pritajili jedno vreme i onda su počeli, spremili da nas ubiju. I taj dan, 4. augusta 1991. mi smo krenuli u Takovo da dižemo 3. srpski ustanak. I oni su čekali nas trojicu da ubiju, međutim, prst sudbine umeša. Bog je čudo, moja čerka koja je bila sa majkom na rođdanu kod brata ženinog u Gornjem Milanovcu od pokojne supruge. I onda mi svratimo konjih. I to zato da bi Beli odnao neku kucu da pokloni deci. Ta kuca nam je spasila život. I onda pita Beli kako se vraćaš, ona kaže autobusom, a kaže ajde sa mnom, ja Giška pređem u drugi auto, ona uđe u auto. Tako da njega ubiju pred mojom pokojnom suprugom i decom. Gde mi je čerkici prošao 5 cm metak pored noge i tako dalje. Jovane, koliko ste vi, ja znam da to država za taška, šta se dogodilo. Pričate čak da je Naser Orić bio to međutim. Pa ne, neko je to bio, ali to je država uradila. Znači, oni su mogli da uradili to na bilo koji način, ali oni su uradili ovako da bi zaplašili i sasekli bilo koju pobunu u začetku. I onda, znaš kako, bilo je teško posle toga, jer sad treba deca da idu u školu, da prođu pored tog mesta. Onda mi gde smo igrali futbal... To je 50 metara od tvoje kuće. Pa da, gde smo igrali futbal, sad odjednom postoje stolove za parastose i tako dalje. Znaš, totalno ti izmenja život, nisi više isti čovjek, znaš. I da je Giška, kad smo se vratili, mi smo videli veliku gužu, videli smo krv, sve znali smo da je neko ubistvo.
E onda ti znaš da su mi deca unutra i sad ja sam teo da se ubijem tu. Giška kaže nemoj dok ne vidimo šta je i kad je došao rekao mi je, bilo mi je teško, ali opet deca su živa, znaš i tako. Moraš da nastaviš dalje. Evo, ja bih se vratio u tvoje detinjstvo pravo. Da. Šta si ti mislio ćeš biti u životu kad si bio klinac? Čime ćeš se baviti? Pa gledaj, kad smo mi bili klinci, to je, znači, kažem ti, 7 godina već dolazi šole u naš kraj. Onda svi hoćemo da budemo futboleri, onda ti doživljavaš jednu strašnu, jednu lepu stvar u onoj komunističkom simbolu svakodnevnice. Znaš, da je sve bilo dostavno, da si više odrastao u jednim pantalonama, imao jedne pocepane patike, znaš. I odjednom ti dolazi šole i ti sad s njim igraš futbol u porti Voždovačke crkve. Sa čovekom koji je bio prvi golman sveta. On te vodi na sladoled, a sutra ga gledaš u timu sveta. Mislim, to je bilo za nama neko lepota detinjstva. To nije samo kod mene, nego njega su voli i Giška i Beli, svi oni. Međutim, on je nekako mene odabrao, jer sam stvarno dobro igrao futbal, znaš. I onda me, kad mi je majka umrla, on je mene odveo na trening u Partizan. I to ne može nikad se zaboraviti. A šta, ti si igrao u Partizanu malo, je li to? Pa da. Mene je povreda sprečila, jer sam stvarno bio dobar futbaler, ali sam sa Šoletom ostao prijatno do kraja života. Imali smo pre nekoliko dana napravili omaž Šoletu u udruženju književnika gde su došli prijatelji i volio bih da su oni svi koji divljaju danas na stadionima, da su došli i videli kako se druže zajedno futbaleri Crvene zvezde iz Partizana, dakle oni iz nekadašnje generacije. A to mislim ti ja sada pričam, pošto smo mi tu učestvovali, ali to je stvarno bilo predivno. To je prvi put 120 ljudi, Vujke koji je bio tu, vodio program, kaže, ja te upozorim što ti smo doživio. On nije mogao celu noć da spava. Kaže, da tako dušom diše cela ova publika, jer ljudi su ostali neku vrednost. Da, da, da. Ajde sad ovako da se vratimo. Koju si školu završio? Tu sam učio osnovnu školu na Voždovcu, onda gimnaziju na Voždovcu. Ali kako si otišao na ekonomski fakultet? Pa gledaj, majka pokojna moja, kad je umrla, ona je rekla ocu, jer je znala kako je opasan kraj. Ona je to osjećala više nego mi, znaš. Ona je videla i ona je rekla, kaže, ovo će sve da se završi loše, nego kaže, ako voli ikada majku, ne završi fakultet. I onda mi je to otac preneo i ja sam onda stvarno, i kad sam bio u tim nekim trenucima, ja sam smatrao, to mi je glavno. I svaki ispit kad sam položio, još sam njoj zapalio sveću. Ekonomski fakultet i magistrirao. Tako da je ona zaslužena za to. I si magistrirao na ekonomiji. Pa jeste, ali to sad da pričati u ovoj ekspanziji doktora nauka. Ne, zašto? Ti si magistrirao s desetkom. Ali ima trenda da... Zašto kad si s desetkom magistrirao? Pa jesam. Pa da ti si najmlađi, kako se to kaže Završio sam to sve, mislim to... Ali radio su u Beogradskoj banci. Zašto preskačeš taj deo koji je meni jako bitan? Gledaj, Vanja, ti ljudi, kao što su Miloš, pokojni Miloš Milutinović, on se zabolio s mojom tetkom, Ljubicom Potašelićom, najlepše Beograđanki. I život isto napravi, pazi, to Bog je čudo, da mi postanemo posle i kumovi i prijatelji. Oni su ljudi koji su preneli vrednosti svojih trenera. Njihovi treneri su bili ljudi koji su igrali u Montevideo, ti ljudi pre rata. Čekaj, ovo je nešto fantastično, moram pokažem. Da, tu mi je pokojnići Kamikic Arsenijević poklonio. Ovi potpisi su ko tu? Potpisi svih igrača iz Montevideo. Eto, to ima. A, dobro. To mi je pored kreveta. Dakle, to su pravi igrači. To su pravi igrači, kaže Šole, kada oni počne da pričaju, mi kaže, celu noć nećemo da zaspijemo, slušamo. To su ljudi koji su prenosili vrednosti i koji su njima davali sugestije da je fudbal lepota igre, lepota druženja. Oni su bili ljudi sa dušom. E onda i oni ljudi koji su oni učili, igrače, oni su isto takvi bili. Ti si vidio Rade Zalac, koji ostavi da se kako govori. E onda se to negde pogubilo, znaš. Ja sam pokojnog Miloša pitao i on mi je rekao, kaže, znaš šta, ovi 45. kad su došli, kaže, ovi dinaroidi, oni su svakog ko drugčije misli ili ko je suparnik u tvojoj igri smatrali za krvnog neprijatelja koga treba uništiti. Evo, on mi ispriča jednu priču fantastičnu, moramo sad da napravimo o njemu, jedan ovaž. Prvo, sad se pojavljaju i pričaju kako je Miloš otkrive, ne znam, Pogačnik, neki trener ga otkrio, kad je postao najbolji futboler u Kanu omladinskog prvenstva Evrope, kad su osvojili prvo mesto, a prava istina je takva bila, da je on bio jedan dečko koji je ostao bez roditelja, ubili su mu četnici oca, majka je umrla, i onda je njega usvojio teča koji je imao dece u Boru, i onda je radio, prodavao hleb, teča je bio pekar, i on igrao futbol, ali video da mnogo dobro igra futbol, imao poverenje u sebe, futbol mu je pomogao da pobedi tu tragediju svoju. I onda on vidi u novinama slučajno, kad je raznosio taj hleb, piše, traže igrače i reputacija omladinska ide na prvo prvenstvo Evrope u Francuskom Kanu.
I on ode kod Teče, kaže, Tečo, idem ja tamo da sjepiram, idem na futbol. Kaže, na moj slučaj, on si otišao, bre, te zvao neko, pa kaže, nije me zvao niko. I on krijući od Teče, ima neke pare koje je dobio kao bakšiš i on uzme, dođe u Beograd, nema pare za povratak, samo za odlazak. I pravo u Fudbalski savez. Kaže, dobar dan, ja sam, kaže, došao ovde da idemo na prvenstvo. Pa kaže, tebe neko zvao? Pa kaže, niko mi nije zvao, ja sam najbolji. I oni počeli da se smeju, međutim, Đokica Vujedinović, koji je bio stari, onaj predratni šmeker, on kaže, ostavite malog. Pa kaže, imaš pare, se vratiš. Pa ne mogu se vraćati kad putujemo za Francusku. A on kaže, ajde na trening pa neki igra. I odigra i u prvi i drugi tim. Miloša stavi u drugi tim i onda 7 golova za poluvreme. I sutra dan piše u Politici, jedin sigurni putnik za Francusku je Miloš Milutinović. Vratio bih se ovaj, pomenuo se ti je tetka, dakle, bila čuvena, Ljubica Utašević. Je li istina da je Andrić išao na stadion Zvezde da gleda Ljubicu ili to ostalo legenda? To jeste, znaš, mislim, to ove tvoje koleginice više pridaju tome značaj, znaš. A niko ne kaže da je ona devojčica koja je rođena u Gornjem Milanovcu, koja je sa 8 godina, kad su Ljotićevci gađali četnike, a to su bili kod naših kuća, da je ona držala jednu sestru i nosila je ostrica, a druge dve sestrice su trčali za njom. I onda su te obe poginule, a ona je ostala živa. I posle je otišla da igra košarku Zvezdu i uzela 11 titula, bila je dublerka Sofije Loren, družila se sa najvećim svetskim ličnostima od Marlon Branda do Kašogija. Snimio jedan film o njoj. Jeste. Duško je ono išće radilo. Jeste. Kad si ti video poslednji put? Tetku sam poslednji put video 89. godine. Bili smo Šole i ja. Miloš je bio trener, šef stručnog štaba, Šole je bio trener. Igrali smo utakmicu u San Sebastianu protiv Reala. I ona je došla tada i sedeli smo pokojni Uroš Milutinović, moj kum, sin Milošev. I Šole. I Šole kaže njoj, ona se već ugojila i počela pije viski malo, znaš, i kaže Šole, hoćeš da zovemo Miloša Vidić? Kaže, ni slučajno, hoće da me upamti onako lepo kako me znao. Jer oni se nikad nisu ni posveđali, nego život ih je razdvojio. Dobro. Ona je nevjerojatno bila, kaže, tako kad malo popije, onda zove telefonom da joj pevaju gradske pesme. Da, zvala i puštala srpske pesme i tako, znaš. Ona je dublirala Sofiju Loren, je li tako? Jeste, ona je krenula tamo, mučila se, ona sinhronizovala filmove i onda je upoznala tog Enrico Di Portonovu, koji je bio onako jedan playboy, znaš. Ali on jednom nasledi neku veliku paru tamo i ona postane, pazi, dao je na ime razvoda 1,5 milijuna dolara, to ti je, ne znam, sada ogromna svota, koliko mi kažu. Da, u odnosu na ono vreme, da. To je bilo, znaš, ali ostale je uvek iste, znaš, nije mogla da ima decu, ovde se zabavila posle sa Srđom Kalemberom. Ali košarkašom, znaš. Jeste, tako. To je bio najlepši par. I on mi je pre smrt to priznao da je faktički on, on nije hteo decu i onda je ona otišla na spontan i posle nikada nije mogla da ima decu. I nikada više nije došla, samo je jednom došla u Srbiju. Nemo da bežeš od tvojeg posla. A kako se zapamtio Beobanku? Pa dobro, ja sam otišao u Beobanku, bio sam njihov stipendista, znaš, tamo igrao sam fudbal, tako dalje. To je bilo, pazi, ja taj sistem komunistički proti koga sam bio, razumiješ, cijela moja familija je otišla turistički 45. u Ameriku. Ja sam, međutim, oni su cenili znanje, znaš. Puštali su čoveka koji zna da radi, da radi. Ne mora da bude... Ja nikad nisam bio čompred i bio sam pio upravnik. Međutim, to je bila određena granica. Čim dalje treba da ideš u inostranstvo, nisi mogao, znaš. A šta se doživljavao sve? Pa nije, sve sam doživljavao, ja sam bio upravnik banke na aerodromu. To je bila ekskluzivna ekspozitura. To je 79. kad je otvoren aerodrom. I tad je otvoren i Sava centar i Borka Vučić, tad koja je bila meni neki koordinator. Ona je tu mene postavila, zašto sam znao to. I uzeli smo najbolju ekipu. Međutim, kad je došla posle 80. godina, dolazi je McNamara u moju kancelariju, dovela ga ona, tetka Borka. E, posle kad je došla tamo 80. kad je Tito umro, poljuljano je poverenje u štednju. I onda su počeli ljudi masovno da dolaze iz inostranstva, čarter letovima, uzmu pare i vrate se. I onda jedan dan dođu za ta Udba koja je posle odredila nama živote, za koju ja nisam ni znao tada da postoji, veruj mi. I dođu i traže da im ja dam spisak ljudi koji dižu pare. To su neprijatelji države, znaš, da ih registruju. Ja kažem, ja ne mogu da dam to, piše tajnost uloga je zagarantovana. I tu se ja zakačim sa njima, znaš. I onda su me, razumeš, počeli da proganjaju i tako dalje. Ja sam tada živio u sobici, 33, ja i supruga, jedno dete, drugo na putu, znaš, mislim. E sad ovako, u vojsci si bio sa kim? Ovo je jako bitan. Pa gledaj, ja sam uvatio na zadnji voz. 80. godine odem u vojsku, sa Đokom Balaševićem sam bio. To je jedna predivna priča. I to je, mislim, čovek koji je, eto, isto obeležio jedan moj život. Jer ja sve do 90. godine sam imao fenomenalne prijatelje, fenomenalan život, sve. I onda ti se promeni sve to.
Pa Đoka je došao tamo, gledaj, prvo ljudi ne znaju, znaš, on je, kad je pošao u vojsku, on je napravio neki tamo mini, neki oprošte koncert, šta je, voda malo popio, tu je, ja sam imao čak tu kasetu, onu audio, to je tako ismejavao i Tita, i partiju, i sve živo, da nije normalno. I oni su mu sa lošom karakteristikom došao je tamo i stavili ga za ovaj, mog prvog strelca, a mene kao magistra za puškom i traljesa. Dolazi taj Ličanin, sad je tu došao koji izbjeglica, to je bio nama kapetan, zove mene i kaže, o Taševiću, ti si magistar, kaže, tako odgovoran čovjek, meni treba za puško mitralje, zivali ti ono 12,5 kila. Da nosiš da. A Vaka Halihođić bio vezista, znaš. Čuveni centar for železnička reprezentacija. A Đoli ti je bio čovjek koji tako voleo futbol, da ti to ne može shvatiš. On bi dao celu karijeru jedno pol vreme da odigra u Zvezdi i Vojvodini. I odlično igrao. Odlično, dobro igrao, dobro igrao Đole, odlično. Ja čak i umrlicu sam mu napisao, ostao si najbolje levo krilo kog sam vidio u životu. Šta je ostavio si mu ovaj... Da. A dobro, šta je, kako je bio, jer se on plašio vojske, se plašio autoriteta? Pa ne, oni su njega gurnuli u te najteže, to je, on je zvao tu kasarnu Kolbicu. Pa veruj mi, to legija stranaca nije ravna. Ja sam došao kao futboler, znači sportista sprema, ja sam jedva to podneo. To je bilo jezivo. Njega su malo trenirali, sve stoički podnosio. I onda bi se posle sletio tako, što je počeo s takve šale da pravi na njihov račun, da to nije normalno, znaš. Jer on dođe, na primjer, na njemu kažu, niste li da mu pogleda nikad prezime Balašević? Neko kaže, Labaševiću, znaš. Pa ili Balababala. Kaže, ti imaš suviše slab glas za nas, nama treba jači glas, ti si dobar za recitovanje. I njega gurnu da recituje. Znam, izduči na pamet Krležinu poemu Tito, da recituje. A stave nekoga Ličanina, dođe kad se prodere, druže, Tito, mi ti se kunem. Ali kad ste izašli iz vojske, ste se družili? Kako da ne, nastavili smo druženje. Pa on dolazio, na primjer, dođe u 11 uveče, pazi, termin, ne možemo se dogovoriti kada igramo futbol. Ovaj ne može u 6, 7 i u 11 uveče, možda neći taj termin. Dođe iz Novog Sada? I u 11 uveče dođe Đole Balašević, Šole dolazio da gleda, nije divo. Miloš Milutinović dođe, Uroš, dođe Stane Karasi, baš Stane pre pričao. I sad to traje do 1 i malo ostaješ tamo do 2 sata, znaš. Kaže, vraćam se, evo dva cijel komšiluk, mislim da sam iz Valeracije. Niko ne vjeruje da sam iz futbola, kaže, došao. Koji to futbol? Malo bih htio da popričamo o tvojim drugovima koji su tako nestajali jedan za drugim. Jesi ti ikad mogao da pretpostaviš, dok ste bili mlađi, da će vam se dogoditi to što se dogodilo posle? Oni su se, bili svi dečaci sa ulice. Pa mi smo bili svi sa ulice, to je sve bilo bezbrižno, razumeš? Pa kad kažem ulica, mislim ono male kuće, sedi se ispred. Igra se na male guliće. Znaš kada se lomi? To je Knelita mu majka, meni najbolje. Kad napuniš 15 godina, Giške je bio jedan bucalj, on je mlađe 3 godine od mene, a ja i Beli smo isto godište. I onda ja sam već igrao futbol u Voždovačkom i onda dobio neku tamo besplatnu klopicu, ja ga vodim na ćevape, on to obožavao. Možda je zato baš mogu i voliti. A znaš što ga zvali Giške, on je kao Gica, pa bio debel? Pa bio je on, pio neke antibiotike, pa mesto na 6 sati po 2, mama mu davala na 2 sata po 6, znaš. I onda je baš bio onako u bucko. I onda je ovaj Joca Konj ga uzme, čuveni bokser, ti znaš, bio gost. Tamo su imali svi, tamo su svi imali nadimke, ako nemaš nadimak nisi čovjek. Jeste, a Joca Konj je bio poznat po tome što je nakutirao konja za 100 maraka za opklad i konj pao, znaš. I dobio znaš, i Joca Konj ga uzme stvarno i ja odem kod Predvračar, vidim, on trči topla, hladna voda, posle Čitaković i on za jedno 6 meseci postane čudo, znaš. A co kad kažeš Čitaković, ovi ne znaju gde se danas, dakle, to je gospodin, bio doktor nauka, pravnih nauka i čovek koji je na neki način umirivao ove momke vrele krvi, je li tako? Da. I kako je to izgledalo otprilike? Oni vodio ih i da trče u Savu, pa udarali nekim... Pa on ih vodio, gledaj, tu ima jedna priča, što njegova majka i moja pokojna majka su bile najbolje drugarice. Dobro. I on dođe kod nas, dođu na ručak ono nedeljom kad se išlo, ti znaš, u goste, tato je to još postojalo. I on sad njemu dosadno, on uzme mene, pokojnog Belog, sve nastavi i jednu malu terasicu moju pretvori u ring, da se bijemo međusobno. I ja, brate, krvnički, pokojni brat, ubijamo se. I moja mama pokojna kaže, slušaj bre, Tito, nemoj više da mi dolaziš ako ti to radiš. Pa zašto, tetka Kajo, ne date? Pa kaže, neću, praviš u njih ubice. I meni je to malo krivo za njega, znaš, on je čak memoare neke tamo pisao, pa kaže, na kraju idem, kaže, nedeljom, pa gledam, kaže, svoje junake, koje sam bio učenike, kako stoje u gardu, kao da će da zauzmu, a svi mrtvi. Imao je neku sobinu, znaš, pa ih, na primjer, posle usmerava jednog na drugog. Ja znam Šekija boksera, kada je nagovorio da izazove Gišku na ferku, znaš. A ovaj teži od njega... A ova teška kategorija, Giška ga tu pobedio i rekao, kaže, Šeki,
Bantamaš ne može se škašom. Mislim, to je bilo strašno. Ti kad radiš neke stvari kao mlad, što nikad ne bi radio kasnije. Ja znam kad je on došao iz zatvora 89. godine. O Giški govoriš. Da, o Giški govorim i kaže, brate, meni je žao, kaže, smo mi ipak pripadnici jednog poluprimitivnog naroda, gde je važnije da li si jači. Kaže, taj Musa Keseđe i Marko Kraljević su prvu fair tuču imali u životu i onda smo mi nastavili komu dale. I onda je bežao od tih bilo kojih stvari. Teo je da živi drugi život. Ono je interesantno, zakazana jedna tuča, Čitaković je bio u Domu omladine uvek, na neki način. I tuče su bile zakazane uvek u frizerskoj školi, pa iza u dvorištu. I kako je bilo, koliko jedan izdržao gospodine, izdržali ste, kako kaže? Ma, to je bila čuvena tuča, gledaj, tu ima dve. Ima, na primjer, Žorž i Giška, oni su imali gore u Šumicama. 2000 ljudi, Vanja Prisut. To opet razlika, 34. 2000 ljudi, Giška je kao klinac, njega izdržao s 15 godina i pobedio je Žorž. A ovde ga je Giška pobedio, ali došlo 2000 ljudi da navija, bre. Policija sa Voždovca navija za Giško, a policija s Novog Beograda za Žorže. Pa onda čuvena tuča u Podgorici. Ja sam to izbjegavao, nisam volio da idem. I on kaže, se ljutio. Ja kažem, kako da idem da te vidim, pa rasečena arkada, žao mi. Odu tamo i onda sa Joksom, to je čuvena. Posle Joksa došao, plakao ko malo dete na sakrani pokojnje. Da. To je bio odraz nekog vremena, da ti kažem. A ne, vidimo da imaš fotografiju koju ću vidjeti na groblju. Vidimo i Branu Mićunovića, za koga kažu... Brana je legenda. Brana je sa Giškom bio najbolji prijatelj i posle ga je Giška upoznao s nama i ja ga gledam kao brata. To je čovek koji je, na primjer, vidite, 32 godine. On svaki dan, 15. septembra, da umrlicu za Gišku. Njegovu čerku je iškolovo kad je supruga Giškina poginula. Posle Giškine smrti, u saobraćajnoj nesreći, on je ćerku Milenu iškolovao u Italiji, postala je doktor nauka. Što Brana to ne voli da priča, znaš. Znaš kako, to su sve ljudi sa dušom, razumeš? Neko ih shvata ovako, neko onako. Pa, mislim, postoje samo dobri i loši ljudi, ja sam to na kraju shvatio, razumeš. To nose. A sad mi kaže, kako si ti, jesi ti znao apsolutno što oni rade? Čime se bavim? Nisu oni ništa ovde radili. Radili su te stvari. Ja sam igrao futbol, Giško isto stano, Beli tu bio. Kad je došlo 15-16 godina, pa si Belov otac bio komercijalni direktor firme. On je imao prve banane, prve jagode. Imao sve u životu. Giška je ostao rano bez majke. On je bio zato na ulici. Bez oca, izvinjam se. Rano na ulici. Ja sam ostao bez majke. Da, otac je bio u Americi. Otac je bio američki državljanin i Giška je imao američko državljanstvo. I onda je on to radio što je radio i onda dođeš odjednom ih nema. Gde su u Nemačkoj, ovamo, tamo. E, šta su radili? To je posle neke se stvari saznavale. Međutim, oni 89. godine dolaze, počinje demokratija i ti jednostavno si mislio da nešto uradiš. Giške prvo imao strahovitu mržnju prema državnoj bezbednosti. Jer su mu neke stvari terali ga da rade što kasnije vidio da to nije u redu. I on je ih mrzeo patološki. I on je ušao čak u borbu da se njima osveti. A Beli posle ubistva u Nani je isto tako shvatio ko su oni i onda si ono krenu. Tako da je njihov motiv bio. A moj motiv je bio čisto eto tako da ostvarim neke snove moje tetke, mog dede po majici, koji je ceo život maštao da zapali centralni komitet sa nekim benzinom, mučenik držao do kraja neku flašicu i mi ga kao uvijek. Ja da brzo oko tetke da kažemo, dakle, Taševićkin otac, Ljubicin je bio u NATO u neki ovaj... Ne, on je bio deda Bože, bio pilot major avijacije. I on je 6. aprila učestvovao u odbrani Beograda, pa je u zarobljeništvo, bio u Italiji, posle bio u Osebriku i posle je priključio se tim nekim NATO jedinicama za rušenje Josipa Broza. Ima slika gde on sedi i piše budi kratak. E onda je držao jedan govor protiv komunista žestok i onda je došao adjutant da mu izuje čizme i srčani udar imao i tu je ubrano. E sad, ovo oko Giške, ima tu nevjerovatno njegove priče iz zatvora u Italiji, kad je bio. On je tamo i studirao, je li tako? Dakle, to nije na ovaj način ovde kao zatvori su bili naši univerziteti, nego se tamo uči, je li tako? A on je ležao u Italiji 6,5 godina u zatvoru i stalo je govorio, kaže, ležao sam za ono što nisam uradio, a nisam ležao za ono što sam uradio. A tamo postoji taj projekat resocijalizacije, gde može čovjek da studira, ide, polaže ispite bez lisica, i on je završio dva fakulteta.
Tamo, jel? Da, i znam da je diplomirao na Francuskoj burškoj revoluciji. I završio bi treći, ali je ranije izašao, nažalost. Ima jedna čuvina njegova izjava, naravno u šali, rečena, kaže, nikad nisam, moj otac je govorio 11 jezika, ja nikad nisam znao više od 12. Da. A to je naravno šalio se, jer mu niko nije verovao, jel postoje diplome? To je on govorio namjerno da majko šekira Bakamilenu koja je govorila da zna 15 jezika. Ona govorila. A on kaže da lažeš, znaš 15, ali neće zbog mene da kažeš. E sad kako to izgleda kad, zašto su oni odlučili da odu i oni Beli da odu? Ma čisti avanturizam. Beli je otišao iz čistog avanturizma, Giška isto tako. Giška je bio perfektan džak, odličan džak i Beli je bio odličan džak. I onda su otišli to, ja znam, to je jednostavno, samo vidiš, nema ih i vrate se tamo posle. Ali kako uđu, kako takve momke vrbuje DB? Ne znam ja šta je, gledaj, lako je ti vatati ljude na patriotizam, razumeš? Giška je bio veliki patriota, gledaj, mi smo živjeli vanja u jednom vremenu gde se smatralo ko nije ubio Nemca da taj nije ni ratovo ni živeo, razumeš? I ja sam onda, to znaš ti dobro, da sam posle to istraživo i zahvaljujući ovom Aleksandru Dikliću koji je to javno i saopštio, u Beogradu je ubijen jedan Nemac od 12. aprila 1941. do 15. oktobra 1944. Čekaj, otpisani čovječe. U Beograd je jedan Nemac, sve ostalo su bile izmišljotine priče. I ti si odrastao na tih pričama otpisanih i tako dalje. Niko ovde je krivo, na primjer, sad je Fudbalski savjez Srbije izdao monografiju. To je sramota, piše. Za vreme Drugog svjetskog rata fudbal u Beogradu je stao. A to si igla prvenstva, bilo 22.000 gledalaca, puni stadioni. Ja igram od uvijeku na Difu, tamo su slike Sokolska društva, puni stadioni od 41. do... Ima utakmica, pazi, 20. oktobra 44. slobođenje Beograda. Mesec dana ranije u septembru, utakmica BSK Jugoslavije, igra je Rajko Mitić za BSK, čeka Rajko, dobri. I u novinama kaže 22.000 gledalaca, 5.000 napolju, početni udarac izveo Dragi Jovanović, komandant specijalne policije, a sudija Bauer je bio zbunjen tolikom količinom gledalaca. Zbunio se, nije mogo da gleda. Nemačka sudija? Da, sudija. A čekaj, u Partizanu su igrali nekoliko igrača? Pa ima, ja sam ti donio tu slike, to je meni gospodin pokojni Pera Zlatar dao, da ima za vreme 44. godine, kad su ovde ljudi ginuli, šetnja u Augsburgu, u Minhenu, prijateljska utakmica, NDH igra, tu igrao Bobek, igrao Zlatko Čajkovski su igrali. Koji su bili posle ovaj... Oni ostavili spisak 35 igrača koji je igralo u NDH, koji je posle igralo kod nas, nažalost, u Partizanu. Pa dobro, ovde su i kod nas su bili ljudi koji su igrali i koji su bili privrženi četničkom pokretu, je li tako? Pa igrao je futbol, igrao je za vreme rata i Jezerkić i Rajko Mitić i... Tu ima jedan interesantan slučaj nekog reportera, Radio Kustudića. On se pojavljuje tamo u seriji Montevideo. I on je bio kao... u ratu kao dobrovoljac, 6. aprila, kapitulara Jugoslavija, i njega Nemci vode u logor. I ide brodom nekim i tamo negde u Grčkoj poturili ovi Englezi neke mine i brod pukne, počnu ljudi da se dave i on bio fantastično plivač, sebe spase i spase nemačkog komandanta. I to izađe u novinama odmah, dokazano još jednom da postoje Srbi veliki prijatelji Nemaca i njega puste, izrabni ništa dođe. I posle rata ga ovi učurkirali što je spasao nemačkog komandanta i nije mogao jednih da piše 10 godina pod svojim imenom. I Ljubim Ljukodinović je pisao za vreme rata. I posle rata... Čuveni novinar politike, dakle, koji je bio urednik sportske... Ne, Beograd je bukvalno bio, pazi, jedan zatvoren grad, gde su ljudi živjeli, bioskopi radili, pozorišta radila, javne kuće radile, u Kosovskoj traže, ima oglas, to mi je braca Petko izdao, 30 žena, javi se 350, rođeno iz veza Srpkinja sa Nemcima, 8.650 dečaka i devojčica. Srdan Drević je tvrdio između 12 i 16.000, ali otprilike oko 8.000. To zvanični podaci? Da, da, da. Ima braca Petković i imao to jedan podatak gde žena... On je bio posao, bio ministar kulture. Žena se spanđala s Nemcem i sad boji se kad dođe muž iz zarobljeništa šta će bude. Ostalo u drugom stanju. I ona napiše mužu namerno pismo, kaže, a on bio mučenik samo na frontu. Kaže, evo do čega nas je dovela tvoja komunistička partija. I oni ga ubio tamo u zarobljeništvu i rešila problem. Iskvario se karakter tu neviđen. Pa ima oglas gde kaže, javite se na zimsko putovanje, ima još u dva mesta, dva autobusa ima mesta, a ide 6 autobusa. Beograd, Kraljska gora preko Jasenovca i ono idu tamo svi. To je strašno. To je bilo. Dok je bilo streljanje u Kragujevcu 21. oktobra 41. tukli se za kartu u bioskopu Balkan. Mene je to interesuo čisto da vidim, razumeš, koliko laži idu do kraja. To se danas krije, znaš, da to ispada kao, znaš, neka sramota. A u stvari tako je bilo.
Jer Šole je bio čovek, na primjer, opet se vraćam na njega, koji je nama kao deci usadio to, veru i istinu. On je bio čovek istine. Kod njega nije bilo foliranja. Evo, ja ću ti ispričam samo jednu priču kakav je to čovjek bio. To nema u knjizi, mislim. Ima jedan moj drug koji igra sa mnom futbol i on, Čole, trener reputacije Amerike, 235 puta američki, i on njemu pomogne u onoj ratnoj situaciji da ode u neki kolež da trenira. Međutim, on bila mala plata i on je malo bio muvara u ono i upoznao nekog Amerikanca. Kaže, Boga, sačuvaj Bože, on je žena, imaju sina jedinca, Bucanju, 13 godina, hoće bude golman. I on odmah počne da ga trenira i sad on kaže njima, znate šta, ja bih, kaže, mogao da izvestujem da o njemu lično brine Milutin Šoški, trener američke reprezentacije. Ovi ljudi kažu, znate šta, mi ne pitamo koliko to košta. Evo, odmah ček na 100.000 Milutinu i vama 40.000. I on Šole tu kaže, Šole, molim ti, imam jednog dečka, kaže Šole da ga vidim. Onda zove mene iz Amerike, ja zovem Šole, ta druga Šole kaže, vidjet ćemo. I dođe mali, ovaj već ukalkulisao da je dobio pare, i Šole ga trenira, šutira mu jedan sat vremena i kaže njima, gospođe, gospodine, vi volite vašeg sina. Kako je to pitanje, gospodine, volimo ga najviše na svetu, nam je jedinac. E onda nemojte da bude golman. On nije za golmana, kaže, jer ja mogu da stvorim njega golmana, a moram da ga mučim. A onda će on mrzeti i mene, i futbol, i sve. Nek se bavi nešim drugim baletovima. Ovaj moj drug čupa kosa i tako da. Stoji da je propalo. Propalo. A druga situacija, Šolet je imao, pošto je otac njegov Jeremija, on ti je bio pre rata kraljev oficir. Posle je bio u ratu heroj. I bio, posle je penzionisan. I Šole je imao taj respekt prema vojci. To je kod njega bilo, kad je vojska u pitanju, sve pada. I on je bio u rezervi, kapetan u rezervi, i kad ide rezervni sastav, ono, kad idemo, znaš, na vojne vežbe u Bubanj Potok, on je to za njega praznik bio. Možda igra protiv Manchestera, on ide tamo, nema problema. I odemo mi tamo, a situacija 80-81, ono, situacija na Kosovu se dešava, i sad 2000 vojnika i dolazi neki moralno-politička nastava, pukovnik je ozbiljan, onako, znaš, kakvi su bili ti, znaš, pošto si dete vojnog lica, i kaže, ova situacija, kaže, nemojte da vas začudi, ali kaže, Albanci su 90% jugoslovenski orijentisani, to su neki mali ekstremi i tako dalje. I odjednom čuješ iz publike, od vojnika, pukovnike ne lupetaj. Kaže, ko je to rekao? Biže se jedan visoki Šoletov vojnik. Ja sam rekao, ko ti je starešina? Kažeš, Milut kapetan Šoškić. Kapetane, nešto ovo liči? Kaže Šole, slušajte, pukovniče. Ja se ponosim na moga vojnika, zato što je rekao istinu i što se javio, nije se krio. Vi mislite da je to istina, pa kako bi vi rešili Kosovo? Otvarajte soške, dajte nam puške i komandujte za mnom, braćo junaci. Pukovnik sav ljut napusti ono, prolazi jedno dva meseca, mi bili još jedno dva puta na nekim vežbama, Šoleta ne zovu i Šole, joj, zašto mene ne zovu? I zove njih iz Partizana, to je bio humor. Zove njega, kaže, onog nekog vojnog referenta, kaže, zašto me ne zovete? Pa kaže, zvali smo, ne možemo da se nađemo. Kad ste me zvali? Pa kaže, da razdužite opremu. Kad je Šole poludeo. Kaže, slušaj ti, niko sina Jeremijinog ne može da razduži. Možda mi pošaljite samo puta faktor 100 da vam platim. Inače, nema šanse. Opremu za državu. Da, a on kad se naljuti, on imao nešto malo u nos pobeli. I Zoki Miladinović je imao jednu, koji je bio žestok. Čuveni centar kao Partizan. On kaže, ja važim za nekog žestokog tu Partizanu. A kad mom kumu Šoletu pobeli nos, ja prvim bežim napolje. I sad se tači isto jedna, ti pričam, u Palasu. Neka tamo 77. 8. mi uzeli titulu fenomenalno, ovaj biće Mladinić bio trener. Mi znači Partizan. Međutim, oni nisu dozvoljavali da se ti generali mešaju u rad. Šole je bio trener i oni bićeta Mladinića s mene. I Zoran Miladinić koji je bio zamjenik njegov. I Šole i ja sedim u Palasu. I Zoki malo napio se, a sedi neki glavni general koji učestvuje u smenjivanju. Popio malo Crnogorac. U uniformu. I kaže njemu Zoki, kako vas nije sramota, oterastenog divnog čoveka, Splićina, a ovaj kaže, i tebe ćemo medvede uskoro, medvede. I diže se Zoki i klasično ga Vanja nabode. Nokautira. Čovek pada sa stolicom i Zoki ovako polupijan da ga šute i udari jedan od stolicu i pogledi nogu. Pa se onda iznervira i pošto mu čupa je polete. E sa Šole u dvojnoj situaciji, šizofrenoj. Voli Zoki ako brata. A voli vojno lice. A i žao mu. Pa on uzima jedan i pokušava one polete da mu vrati. I kaže, generale, nemojte se ljutiti, Zoki se malo uzbudio, znaš. A ovaj se smeje, jedan drugi futbaler bio s nama, kaže, pa to Šole, pa to ne može, mora mašina za šivenje, ne može to, kaže, da se prilepi.
Reci mi ovo, koliko sad Voždovac liči na onaj Voždovac tvojeg detinjstva? Pa ne Voždovac, Sanja, cijela Srbija više ne liči to. Pazi, nema više ljudi da prenose neke vrednosti. A ima li više onih mangupa nekadašnjih? Zašto njih nema? Ma nema to. Ja sad kad pravim ove emisije pa mi kažu volili bi kao pre 30 godina dođe ljudi pričaju, ali nema. Danas su ono pri pištolju, nema više. Vjeranje, u svim gradovima posle rata, Šolju je pričao posle kad branio Nemačka u Kelnu, onda u Italiji. Ti svi gradovi su posle rata doživjeli tešku situaciju i onda svi su deca živjeli na ulicu, malo te kuće su bile srušene. I ulica je stvarala neki svoj zakon, neki mora, prije taj Kum film. Za koga sam ja, nažalost, poslije saznal da je producent bio Bob Evans koji je bio oženjen sa mojom tetkom, razumiješ? Da, on... Koji je snimio i Rozmarinu bebu i Kinesku četvrt i tako dalje. Sad ja mislim da još živi meno 98 godina i živi u nekoj kući koju mu je dao Jack Nicholson jer je od droge sve potrošio na kokain i sad živi tu. I u tom filmu ti imaš da porodica mora da bude na prvom mestu i da svako obećanje mora se ispuniti. I mi smo faktički rasli na tom kumu. Ti znaš da te tamo čeka smrt, da ćeš nešto uraditi, ali ne smiješ da se povučeš. Evo, na primjer, kad su ovo ubili Giška, ovo i Belo prvo kad su ubili, Giška i ja smo videli da je to kraj. Mi smo 3,5 meseca spavali van kuće. Računaš, bolje te ubiju, ali nemoj samo pred decom. I onda, kad je Giška poginuo, ja sam mogao da se povučem. Ali znaš šta bi rekli, izdoje drugove, izdoje ovo, izdoje. I onda ideš na put bez povratka. E, to ti je to. A čekaj, šta ti je govorila supruga, šta su te govorili u kući? Ti si ipak ostavio posao, dakle, državni posao, magistrirao si, neću da kaže sa desetkom, ja to znam, je bio si jedan od najboljih studenta ekonomskog fakulteta i pred tobom je bila karijera bankara. I da sve to ostaviš zarad toga što si verao u jednu ideju političku. Vanja, došao je rat. Mi smo tada mislili, gledaj, da uradimo nešto pozitivno, eto, da se okupimo. Onda su oni hteli možda da operu neke svoje greške iz mladosti, da nešto uradimo dobro za Srbiju. Da smo mi znali da nas ubijaju, verovatno ne bi to radili. A ja sam imao kratki hendikep, ne hendikep, nego Ivica, koji je moja supruga, bila jedna divna žena pokojna, koja isto nastradala pod misterijskim okolnostima u autu. Ona je jednostavno isto imala dobru dušu kao mi i ona nam je rekla, na primjer, Giški meni, kada slušajte, ja vidim da će vas ubiti, ali gledajte nekako da nas pobiju sve zajedno. I nemojte, kaže, da dozvolite da vas policija uceni zbog nas da uradite nešto. Mi smo bili fanatici, Vanja, u tom smislu, veliki. Pa če, jesi se kažeš zbog toga danas? Ne znam, ja kad bih mogao da vratio film, ja bih sve to vratio, razumeš? Ja bih vratio, ja kažem, ja sam sa Milošem pred smrt provodio stalno vreme. Miloš Milutinović. Da, koji mi je bio faktički kao drugi otac. Pazi, on je me nekako prihvatio, vjerojatno što je voleo moju tetku na određen način je, nekako imali smo neki fenomenalan odnos, znaš. I ti si od njega, pa ja nikad ne zaboravim, 9. marta tamo onoj gužvi čitao i opkole mene milicioneri, počeo mi šutiraju njih 5-6 i spasio me ovaj Žarko Korać. On izvadi neki helsinški voč, ovo ono i ja kažem njemu Žarko, možda mi samo vodite, pošto sam znao da on stanuje preko puta u Miloša Milutinovića u Zmajovinoj 13. I on me odvede, ja sam krvav, onako da dođem ja tamo, kum suzavca, izvonim na vrata, Miloš otvori i kaže, hoću da te pustim unutra, ali pod uslovom da u memarima kad dođete na vas kažeš da sam ti ja spasio. Kakav je on imao, mislim, smisao taj za humor. I on je meni pre smrti rekao jednu stvar. Kaže, upamti jedno, nije volao deli savjet. Kaže, u životu ljudi koji imaju emocije, kao što smo i ti, ja, ne mogu nikad naći zajednički jezik sa ljudima koji imaju interes. I to ne pokušavaju. To je uzaludan posao i izgubit će život. On je dotle išao, na primjer, kad je došlo vreme, oni su njega dali mu neku platu ogromnu, ne znam koliko, 3-4.000 maraka, samo da bude počasni tamo predsednik kluba, ovo ono. On kaže, ne. Govorimo o Bayernu, ali tako? Nije, teo. On je otišao u Grocku. Ja kažem, kako možeš da živiš bez ovog partija? On kaže, lepo mi je, gajim cveće, pričao sa njim, zalivam baštu i tako dalje. Jer on nije teo da im oprosti to kada je kao klinac došao tu, on je oboleo teško na pluća, ti znaš celu priču. Oni su krili od njega da je bolestan. Samo da bi igrao. Tad se tuberkuloza nije lečila, samo da bi igrao. I onda je čuvena izjava, kaže, pa on će umreti ovako neko odigra balsvetsko prvenstvo u Švajcarskoj. I onda je to njega strašno pogodilo. A druga stvar mi je pričala, kada je on došao sa klinac od 19 godina. I tamo gde je onaj bio restoran Šumadija u Kolarčevoj, tu je bio restoran gde su dolazila visoka vojna lica i fudbaleri Partizana imali su klop. Imali na tačke se su. Jeste, i on je došao kao mlad, onako došao tu u ručaj i sad
neki polupijani, neki pukovnik tamo došao da jede, razumeš, major, šta je bio, i naš Crnogorac, i ona mu donese spanać neki, on kaže, kakav je ovo spanać, ovo kod mene, kaže, u Crnoj Gori, paštadi ne daju. I dumo zidone. Ona donese grašak, ono zidone. Donese mu vodu, on kaže, ova voda kod nas na Ivanovim koritima, kaže, ovo, i baci ono. I Miloš, sedi to i žao mu ova kolobarica počne da plače. On dete, 18-19 godina, tek došao. I kaže on, imitira na Crnogorcu, kaže, a što nijesi ostao na Ivanovim koritima, bolje tamo idi. Šta reče? I on pištolj izvadi. I Miloš mi je pokazivao sve kako je bežao preko Čumićevo sa kateta, onda je negdje pobjegao. A taj dan igra utakmicu, uveče dolazi Vašaš. I Miloš reši, neće da igra. Teo da ga ubije. I još bio član uprave. I sad dolazi utakmica, poluvreme 3-0 za Mađare. I on sedi i gleda utakmicu i onaj mikrofon kaže, moli se Miloš Milutinović da dođe, da se javi u klub dole, da igra. I ovi publika, ajde Miloš, ono. I on ode i daje im dva gola, 3-3. I završi se utakmica, priđe mu taj major. Ljubi ga, kaže, jesam znao da si naš, mogo sam te ubiti kapsa. Mogu da se završi vrlo nevno. A vidi, ti se zakačio jedan deo i radio si u Partizanu u marketingu, ili tako? Da, jesam, dok je Miloš bio tamo, ono, bio sam 2,5-3 godine. Reci mi, je li se pošteno radilo tada u marketingu? Ma jeste, da ti kažem, ja, na primjer, evo opet ću da se vratim na Šole, da se mi lavi. Koliko je to, pazi, tad je počelo to neko nameštanje utakmice. 80. godine. Pa tako je to bilo, tih, i sećam se, mi igramo neku odlučujuću sa Zeničarom i Sarajeva, 4-0 mi dobijemo tu utakmicu. A Zvezda igra u Sarajevu proti Sarajeva i oni namestili tamo. To svi namestili tamo. I odlučujuća utakmica, znači, Partizan ako pobedi prvak, to je Šole, to znači kruna karijere, on je prvi trener, razumeš? Igra se i Šole vidio se nešto dešava. I pita Šole mene i Gajicu, a ti njemu nameštanje to ne smiješ da pobedi. Je li, kaže, ovo namešta, šta se to dešava? Pa ne, bata Šole. Nemoj bata Šole on kad je bio. Znači, Mariko izgleda su namestili. On nije teo da bude na toj utakmici, otišao u bolnicu da operiše neku žuč što je trebao ranije, nije teo da bude. Nije teo da pristuje tome, gde su oni slavili posle i tako dalje. Posle Šajber poništio celo prvenstvo. Nije on volio nameštanje. Ima jedna čuvena priča. Pazi, oni i Miloš su, na primjer, imali mukotrpan život. Miloš je, na primjer, morao da ide u Dubočicu da bude trener, da firmiše tamo najveći uspeh u istoriji Dubočice, pa onda ode u Proleter iz Zenina, uvede ga u ligu, pa po Meksiku, pa po Turskoj, da bi na kraju došao u Partizan i osvoji titulu. To je najpoštenija titula osvojena. Šole isto tako. I on je bio u Kikindi. On je uzao Kikindu, mali klub, i za jedan bod nisu ušli u prvu ligu, ušao je Željničar i Sarajevo. I sad zadnje kolo, ono, vidi se da je Željničar prvak, i njima dolaze braća iz Bihaća. A pola kolonista iz Bihaća. Oni spremili 1000 kašika, viljuška, noževa večera i dogovorili se da prodaju utakmicu. Da daj. I Šole ode tamo, čuje, i onaj načelnik SUP-a kaže, Šole, ti ako ćeš sediš, sedi, ako nećeš, ne moraš ovo. I Šole uđe u slačionicu i kaže njima, momci, radili smo ovde godinu dana, postigli smo velike uspehe, hvala vam svemu. I pođu mu suze na oči. Kaže, došao sam danas, samo se oprostim s vama, jer vidim, došao je dan kada će da me prodate. I skoči neki Egelja i ovi, mi tebe, Šole, nećemo te prodati za živu glavu. I razvale ovi 4-0. Ceo grad u tugi, ostalo nedirnute i pečenje i roštilj, svi otišli i Šole više nije podobno za saradnje. Dakle, kraj priče, što kažeš. Kraj priče. Kaži mi danas kad gledaš ovu sliku, šta kažeš? Jel bi bilo sve isto? Kako, da nije tebe da me posjećaš, ne volim da je vidim. Znaš, držim je. Znaš, ja imam taj neki svoj psihoterapiju, sve te slike sam oblepio i ja to, znaš, gledam tako nekako, živim u nekom boljem svetu. Ja kažem i danas ovo Šole što otišao, mnogo mi je teško, nedostaje kao i tebi. Ja znam kako si ti, kad si počeo tu knjigu da pišeš, koliko si, prvo si krenuo onako rutinski kao visoki profesionalac, e poslije si toliko zavolio da je to više prošlo u neku priču. Ovo mi je interesantno. Ovi su svi na neki način zakačili kriminal. Da. Na ovaj ili onaj način. Da. Kako si ti uspeo da izvegneš sve to, a bio se s njima prijatelji, voleli ste se. Ja sad ti opet da kažem, mislim, znaš nešto, ja nikada družim se njima, nisam vidio jedan osjećaj kriminala da oni imaju sebe. Oni su samo dobri momci koji imaš, ko kad bi sad rekao da su svi ovi loši što rade neke stvari. Što vrte ove mobilne, što gledaju internet i ovo. To je, Vanja, nametnete vreme, vreme te uništi. Kneletova mama je najbolje rekla, kaže, on je otišao na neku letovanje i vratio se, više nije bilo moje dete. Oni sa 22 godine ubijena... To je bilo drugo dete. I onda oni krenu. A gledaj, ti nemaš, na primjer, oca da te zaštiti. Giška je, kažem ti, bio u toj školi Buconja i sad on prvi razred uči,
a ovi iz osmomnika, braća Svirac, bili čuveni krimosi, znaš, i oni dođu i mi skupljamo za Crveni krst, ono, znaš, tamo svi, a Giška bio najmlađi i njemu najviše daju. I ovim otmu onu kasicu, on jadan plače, kaže, moram predam u školu. I onda baba jadna od američke penzije nosi pare, a oni mu rekli, budeš li, rekao, ko ti je ovo uzeo, kaže, zadavit ćemo ti jednom školskom buretu. Neko školsko bure, 2 metra, uvek voda bila nadošla do vrha. I on kaže meni, kada je došao posle 89. smesi, kaže, brate, ničeg se ne bojim. Imam, kaže, 2 kliničke smrti, 26 ranjavanja, samo što se bojim onog bureta još uvek. Sanja to bure. Šta ti sanjaš? Šta sanjam? On sanja to bure, a ti? Koji su tebi strahovi? Ne sanjam, gledaj, o tim snovima prvo ti kažem. Šole kad je počeo u knjigu da piše. On je meni rekao, kaže, ja... Pošto je video, kaže, ja ću Vanju da uzmem pisao, on najbolje osjeća dušu i tako dalje. Ali kaže, moj jedini cilj je, pošto je on kad su ih balisti zapalili kuću, onda su uzeli svu živinu, stoku i šarplaninca i zatvorili i zapalili. I onda je taj šarplaninac jezivo jecao, cvileo i to je njemu se urezalo za ceo život. I on pazi, svih tih utakmica što je igrao. On je noćima to sanjao. Kaže, ja sanjam vatru, njemu zaspijem, 2 ujutru njemu zaspijem. I onda kad si ti to opisao, on meni kaže, nikada li je sanjao više. A dođe mi da ti kažem, dođe mi sanjam tako, znaš, dosta. I ovi se svi vraćaju. Sanjam i Miloša, njega i Šole, te sanjam. Ajde, kad smo pomenuli Gišku, ja ću ispričati nešto kratko, ti znaš to. Na jednoj svadbi, prišao je jednoj ženi koja je bila u koaliciji, naslonio se i pitao, kaže, gospođo, da li plešete? Svi su mislili da se on, da se sprda sa ženom. On je mislio i podigao, držao sve vreme, plesao s njom, držajući kolice u rukama. Došli smo do kraja emisije, Joc. On je strašno bio osjećajan jer je voleo baš tih takve hendikepirana lica, prema njima imao naročito osjećaj neke. I to je iskreno radio. Samo nije dobro onaj koji je napravio hendikepiranim posle tuča, ali dobro, pristali su na to. Hvala ti još jednom. Pošto bi ovdje se bila emisija Biseri, Jovan Otašić bio gost. Naredni put neko isto ovako interesantan, to zaslužuje i ova emisija i moj sadašnji gost. Hvala ti još jednom. Hvala i tebi.